Razgovaraju Mojo i Fata uz jutarnju kafu. Da ti pitam, Fato, što bi ti napravila da saznaš da te ja varam s drugom? Pa da tka je moja, ja bi to objavila u novne. Jo, Fato, baš bi ti to novne objavila. Bi moja, Boga mi sigurno. Pa dobro, ajde, a šta bi napisala? Pa napisala bi, mujna sahrana će se održati sutra u 15 sati na gradskom groblju. Tatko, tatko, da te pitam. Pa pitaj, sine, pitaj. A kako se kaže pravilno, da li čela ili pčela? Pa da ti kažem, kaže se pravilno, a pčela? A što pitaš? A joj, što me nešto juče ujelo posred pčela. Pet ludaka igrali košarku. I tako oni igraju, igraju, igraju i posle pola sata dođe šesti i donese im loptu. Kad ti dođe švalerka, ceo komšiluk zna, a kad ti obije u stan, niko ništa nije video, niko ništa nije čuo. Simče, brate, znaš ti koliko gotivno kad nekom fališ? Mojne da pričaš. Jeste, jeste. Evo, ja kad odem u društvo, oni odmah kažu, samo si nam još ti falio. Došli Mojo i Hasa u kazino s namjerom da zarade neku lovu. Odluče da odigraju rulet. Međutim, nikako da se dogovore na koji broj da stave novac. Sluša, Erane, hajmo mi ovako. Koliko si ti puta ove nedjelje vodio ljubav s onom tvojom i koliko sam ja, sabraćemo pa ćemo na taj broj staviti. I tu padne dogovor. Obojica kažu po 6, stave na 12 i izgube sav novac. Kuglica se zaustavi na 2. Eto, od bola, Mujo, da smo bili iskreni, sad bismo se valjali u lovi. 3 sata ujutro. Gluvo doba. Neko zvoni na vrata, a muž otvara. Ko ste vi? Znači, brate, mi smo lopovi, eto. Šta hoćete? Znači, znamo da imaš zlato. Jest, imam. A koliko vam treba? 100 kg, brate. Aha, a jel može 105? Pa može te, bre, što da ne? Dobro, moment. Ljubavi, ljubavi, budi se, došli neki dobri ljudi po tebe. Zove Plavuša muža na mobilni. Halo, dragi. Halo, da li me čuješ? Pokvarila mi se WC šolja. Kodo? Ma ne kada, WC šolja. Ako je čašica rakije korisna stvar za zdravlje i cirkulaciju, onda sam ja od jutros uradio već 12 korisnih stvari. Da li znate šta je vrhunac muške vernosti? E, to vam je moj komšija. 3 puta se ženio, a još uvijek ima istu ljubavnicu. Simče, dete, jesi čuo za sinoćnu tragediju kod Malerovića? Ajde, Drakče, pa šta se desilo? Našao Malerović je ženu sa ljubavnikom u krevetu, znači, brate, ubio ih oboje. Zapalio kuću, pa ubio i sebe. Uf, moglo je biti gore, znaš. E, brate, jesi normalan, pa šta je to, brate, moglo biti gore? Moglo je. Da je naišao preksinoć, ja bih bio mrtav. Koja životinja je piroćancu najdraža? Odgovor? Žirafa. Živi u njegovom dvorištu, a jede iz komšijskog. Mama, danas sam dobio keca jer nisam znao gde se nalaze Himalaji. E pa sine, tako ti i treba, kad ne znaš gde ostavljaš svoje stvari. Jeste li čuli kako je Plavuša polomila nogu dok je skupljala lišće? Pala s drveta. Znaš, sine, ne valja ti to što toliko piješ. Pa nije u redu da budeš alkoholičar, a mlad si još. Evo, na primjer, staviš pred konja kantu vode i kantu rakije. I šta će on popiti? Pa će li vodu valjda. Tako je. A zašto? Pa zato što je konj.